Takmičari ovogodišnje sezone popularnog realitija u opštoj su panici dok iščekuju reakciju aktuelne učesnice Miljane Kulić zbog onoga što se desilo danas kada je obezbeđenje ušlo na imanje Bele kuće. Obezbeđenje je danas ponovo ušlo na imanje u Šimanovcima, a razlog je bio dirljiv. Naime, Teodora Delić i Nenad Macanović Bebica danas slave mesečnicu veze, a fanovi su odlučili da ih iznenade poklonima za koje nisu štedeli novac. Od kada su uneti pokloni iz spoljnog sveta, mnogi pretpostavljaju i spekulišu o tome kakva će reakcija biti Miljane Kulić kada bude ugledala poklone koje ovaj par dobio. Mnogi misle da će Miljana presvisnuti od muke, a drugi smatraju da je to nimalo neće dotaći. Teodora i Bebica su dobili majice sa njihovim likovima, tortu, slatkiše, kutije sa sitnim poklonima, kao i paket kozmetike. Međutim, javnost smatra da bi zbog ovoga sigurno moglo doći do haosa, kako Miljana Kulić ume da pokaže zavist na nekontrolisan način kada su ovakve stvari u pitanju. Inače, Teodoru je nedavno osudio Lepi Mića i to zbog toga što ne kuva hranu. Mrzovoljni ste svi ovde, užasno je da budete toliko mrzovoljni, ali stvarno, ne mogu da verujem da nemate obzira da preusmjerite, da pospremite za sobom ljudi. U sudoperi nema čega nema, aljkavi ste i prljavi, ali bitno vam je da uvijek zagušljivo. Nismo mi mrzovoljni, mi smo kraljevi mrzovolje. Koga ja sada da nabrojim, svi smo mi mrzovoljni. Moram da navedem najmlađe, jer oni moraju da budu najsposobniji i najbrži. Teodora, kada si poslednji put nešto skuvala? Kazao je Mića tom prilikom. Moj Bebica ne dozvoljava da ja kuvam. Ja bih kuvala, ali on to radi, rekla je Teodora. Ti si na prvom mestu, jako si mrzovoljna. Uvijek imaš snage da se spremiš, ali ne daj Bože da ti nešto skuvaš. Na drugom mestu je Luka Majčica. Sara stalno pljucka neki sok. Ne radi ništa, kao i Jovana, koja spava par dana. Danka je aktivna u svojoj lenosti. Ništa ne radi. Ona je meni rekla zbog čega je takva kakva je, ali ne može to da te uništi, rekao je Mića. Umem da budem mrzovoljna, ali nisam osoba koja prespava ceo dan. Apsolutno nisam mrzovoljna. Mrgut sam po prirodi. Jovana je apsolutno mrzovoljna. Prvih dana je bila aktivna, sređivala se, a onda je samo potonula. Sada se ponaša loše, pravdala se Delićeva.